Gospodine predsedavajući, dakle, ne znam po kom osnovu je Aleksandar Martinović dobio reč da 15 minuta govori protiv Dveri. Kao predlagač akta ima... Dveri nisu tačka dnevnog reda Narodne skupštine. Ono što ste i mi između ostalo govorili. Da li ja imam 15 minuta da odgovorim na ove napade i klevete? Da li imam tih 15 minuta? Šta kažete, izvolite? Nemate po poslovniku, gospodin Martinović ima po poslovniku. Kao predlagač, dakle, imamo jednu tačku i on je apsolutno govorio, imate dva minuta, izvolite vaše pravo na repliku. Prijavite se ponovo. Hvala predsedavajući, samo sam hteo da utvrdimo da gospodin Martinović može 15 minuta da napada i kleveće Dveri, a ja imam samo dva minuta da mu odgovorim. A posle će se nadoveže gospodin Rističević i tako će oni ceo dan pričati protiv Dveri, a mi možemo u dva minuta da odgovorimo, ali u redu je, to su pravila igre koje ste vi propisali. Ja bih voleo da niko nikom ne napada. Ja sam ovde jedini u dnevnom redu, gospodine predsedavajući. Ja nisam navodio svoje stavove i lagao, izmišljao kao gospodin Martinović. Ja sam čitao izveštaje Državne revizorske institucije koja je navela 140 modaliteta različitog nenamenskog trošenja državnih para. Od 2008. do 2014. 140 načina kako se kradu pare iz državnog i lokalnog budžeta. Sa druge strane, kada ste nevladine organizacije, imate pravo da konkurišete za sredstva kod države. Šta je to bilo sporno? Dveri se do 2011. godine nisu bavile politikom, bile su nevladine organizacije. Sa druge strane, najveća laž, nikada u životu nisam video nijednog američkog ambasadora. Nikad nisam bio u američkoj ambasadi. Ja nisam prijatelj Tonija Blaira, Gerharda Šredera, Billa Clintona, nego predsednik Srpske napredne stranke i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. On se druži, grli i ljubi sa ratnim zločincima i ubicama srpskog naroda. Dakle, ne... Kolega Obradović, vi replicirate gospodinu Martinoviću ili predsednik nije ovde? Nemojte, molim vas, tako teške reči da koristite. Replika je kolegi Martinoviću. Nastavite, izvolite. Prijavite se ponovo, vratit ću vam vreme. Hvala, predsedavajući. Mislim da sam dovoljno jasno ukazao ko je prijatelj NATO pakta Amerike, Evropske unije i kome Evropska unija čestitala pobedu na predsedničkim izborima 3 sata pre zatvaranja birališta, ko je doveo na vlast Srpsku naprednu stranku zato što je prihvatila da više i bolje služi interesima Brisela i NATO-a nego što je to radila Demokratska stranka na čelu sa Borisom Tadićem. I u takvoj situaciji Dverima koje nikada nisu bile na vlasti nešto zamerati, izmišljati i lagati. Zaista je neprilično. Rešite problem nenamenskog trošenja sredstava, rešite problem krađe para ovoga naroda, rešite problem kriminalaca, tajkuna i političara koji su nas opljačkali u poslednjih 30 godina, pa se javite Dverima. Do tada, ja mogu samo da vam pročitam još jedan citat iz izveštaja Državne revizorske institucije. Kod pripremnih radnji za sastavljanje finansijskih izveštaja utvrđeno je da nije popisana finansijska imovina Republike Srbije od vrednosti, obratite pažnju, 477 milijardi dinara. Nije popisana ni finansijska imovina u vrednosti od 24 milijarde dinara. Vi ne znate šta je imovina države Srbije, neko pljačka imovinu države Srbije i vi umesto da se time bavite, vi se bavite Dverima, kako vi kažete, malom i nebitnom strankom u opoziciji. Pa što ste vi toliko uplašili Dveri ako smo mi toliko mali i nebitni? Hvala kolega Obradoviću.